nova godina, kuca na... Ej, nikada u životu nisam dočekao lepšu novu godinu. Ej, a kaže mi, je li ova tvoja dežura i sutra uveče? Joj, vidi, tri dana praznika, ali samo jedno veče. A šta ako padne kiša pa otkažu? Kakva kiša, kakvi snegovi, kakva čudba. Nju niko vre ne može odrati s ekrana, to toliko voli da se slika. Da, sad sam se setila ono što si mi pričao. Kao, kako beše... I kada seva, ona se smeje. Stvarno. Šalila sam te. Jo, gde su Vladiću vrca i šala. Čoveče, pa ne možeš ni ovoj prognozi verovati nikad. Jo, vrati se s kišom. Jo, vratila sam se. Znaš šta se desilo? Taman ja, znaš kako to volim, ta uključenja i trg. Taman ja da se uključim. Ono kiša. Nebo se otvori, sreće, ja sam imala ove kiše. A vi kamermani jedni, mokri ljudi, pa kako, razumiješ? I onda smo sve raspustili kući. Gde si dušo, gde si rano? Šta bre, gde si? Otkud ti je tako rano u krevetu? Gledao program, gledao ti. A šta je ovo? Šta je ovo ovde? Nije to što misliš, nije to. Šta ništa misliš? Šta ništa misliš? A šta se ovde dešava? Ništa se ne dešava, ništa. Nije ono što... Nije stvar. Nije ono što misli. A šta je? Dušo, znaš kakav je položaj planeta? Kao i ova vremenska prognoza. Znaš šta se dešava? Da je Mars, Venera, da je to sve nešto. Kako su planete pa... Nemoj mi više sa tvojim retrogradnim Merkurom. Izvinite. Gde si mi se? Ako možete samo malo tiše, pošto sam u Insta live-u. Gde si? A ja, nebitno, nebitno. Vidi. Ili ćeš da mi objasniš odmah ili ću oboje da vas izbacim iz stana i to kroz zatvoren prozor. Pa nemojte tako, gospođo, na 13. spratu smo. Prvo, nemoj da mi persiraš, a drugo, baš nemaš sreće. Ti znaš da sam ja human, kao Deda Mraz. Deda Mraz, ti Deda Mraz. Možeš samo deda da joj budeš. A pa nije baš tako, gospođo. Nije baš tako, gospođice. Dušo! Da ti objasni. Ajde, objasni, jedva čekam. Bila je kiša kao u onoj pesmi. Vetar stiša, pada kiša. Znaš onu pesmu? Svađalice moje pla, mala. I padala je kiša. I vidim ovo divno, nezaštićeno dete. I onda odlučim da je povedem i da je pozovem. Uvek si bio empatičan prema socijalno ugroženim osobama. Pa nemojte baš tako. Ti ćuti. I kakve to sve ima veze sa ovim ovde? Hoću li ja dobiti objašnjenje? Evo, na primjer, špageti. Koje nisi htela da jedeš, njoj sam poklonio. Ona je kupus koji sam stavio za mrzivač. Ona je dobila, ili tako? Koji si dobila? Do duše malo nadima. Nadima. Dobri moj sale. Cipele. Cipele koje sam ti kupio i od plate i od stimulacije i od honorara za moje skečeve i od tezki. Dakle, ona je iskoristila. Ti znaš. Ona je dobila što ti nisi htela. Pa znaš da ne nosim jeftinu obuću. Bar to znaš. A kada smo o haljinici boje lila, koja doduše nije markirana, ali je haljinica boje lila. Ja predivna haljina. Znači, top haljina. Ti nisi htela, a ima ko želi. Predivna. Gospođice, prvo, haljina je grozna. Drugo, u njoj izgledam debelo. A gospođo, možda nije do haljine. A da li se sećaš ti, dušo? Da li se sećaš, devojčice, one pesme? Vrati mi bundu, bundu. Da, da. Vrati mi bundu, bundu. Hit je bio to. Sto dobra pesma. Sjećaš se bunde? U Parizu sam je kupio. Sedeo u jednom parizskom lokalu, pa onda za pare. Ne mogu da prebrojim evre koliko je to koštalo. Pržio sam kartice za tu bundu. A bundu koju nisi htjela, i njoj sam poklonio. Vidi, ti da si neki muž. Ti ne bi kupovao bunde na rasprodaji. Na rasprodaji? Da, da, na rasprodaji. Jezivo. Ali, kakve sad i to sve ima veze sa ovim ovde? Ima veze. I kada sam je nahranio, kada sam je
obukao. I onda sam odlučio kao pravi džentlmen da je ispratim do ulaznih vrata. I onda je ona mene pitala. Jeste. Pitala sam stvarno da li, mislim, ima u ovoj kući još nešto što njegova žena ne koristi. I onda smo došli ovdje. I ovdje ste došli u moju spavaću sobu. Sram.